Dobro jutro i subotni blagoslov želim svima vama, braće i sestre. Drago nam je da smo ove subote ovdje sa vama i stvarno je tako, svaki put kad dođemo se lepo osjećamo. Da delimo s vama lepe trenutke, da delimo s vama i vaše tuge i vaše brige, jer tako i mi budemo ohrabreni i tako i mi možemo ići dalje. I uvek kada odemo sa ovog mesta dok putujemo do kuće, imamo ponekad 2-3 sata vremena, onda evaluiramo sve ono s kim smo pričali, šta smo pričali, šta smo doživjeli i bude nam lepo putovanje dok idemo našoj kući. Ovoga jutra bih voljela da razmišljamo o jednoj ličnosti iz Biblije. Sigurna sam da ste puno puta slušali o ovoj ličnosti i naslov koji sam ja dala ovoj mojoj propovedi jeste propuštena prilika. Sigurna sam da je svako od vas, čak možda možemo da kažemo od trenutka kad postanemo svesni kao mala deca, doživimo u našem životu prilike koje propustimo. Neke od njih budu male, bezazlene, možda samo autobus ili neki poziv telefonski ili bilo što drugo. Dok neke od njih budu veoma velike, budu značajne, promene možda i čak i pravac našeg života i odvedu nas možda negde gde nismo planirali, propuštene prilike su sastavni deo života svakog od nas. I ja bih voljela da ovoga jutra razmišljamo o jednoj takvoj propuštenoj prilici iz jedne biblijske knjige, a to je knjiga o Ruti. Knjiga o Ruti je, ne znam koliki od vas volite da čitate knjigu o Ruti, ona je kratka, izuzetna je zato što je jedna priča, nama jako draga zato što mi smo izabrali da naša devojčica nosi ime ove ličnosti, ove biblijske ličnosti, i često volimo, Ruta jako često voli da čitamo ovu knjigu i možda i to je podstaklo u meni ideju da danas razmišljamo o ovoj knjizi. Ova cijela knjiga, ne bih voljela da čitamo celu knjigu, ali neke određene detalje bih voljela da naglasimo ovog jutra. Tako da ako imate svoje Biblije i volite da čitate sa mnom, možete da otvorite na samom početku knjige. I primetit ćete, a i sećate se dok ste vi sami čitali ovu knjigu, da je dinamika u ovoj knjizi veoma brza i da se scene, kao da gledate serije, neke filme u serijama, da se non stop dešava nešto i da se non stop nešto menja i da ima radosti i da ima tuge. I ja bih voljela malo da vidimo tu dinamiku danas ujutru. Pa bih odmah započela sa čitanjem knjige o Ruti, prvo poglavlje, čitat ćemo na samom početku prva dva stiha. U ono vreme kad suđahu sudije, bi glad u zemlji, jedan čovjek iz Vitlejma Judina otide da živi kao došljak u zemlji Moavskoj sa ženom svojom i sa dva sina svoja. I ime tome čovjeku beše Elimelech, a ženi mu ime Noemina, a imena dvojica sinova njegovih Malon i Heleon, i bijahu Efraćani iz Vitlejema Judina i dođoše u zemlju Moavsku i staniše se onde. Događaj započinje samim opisom da se ova priča dogodila za vreme kada su sudile sudije. Vi sami znate da je ovo bio period kada je izraelski narod već pod vođstvom Isusa Navina ušao u obećanu zemlju, nasledio ili zauzeo određene teritorije kako je pod Božim vođstvom Isus Navin rasporedio plemena. I kaže nam ovdje da su se nastanili, to je bio period pre nego što su izabrali svog prvog cara Saula za svog cara. I jedan čovjek, kaže nam tačno ime, Elimelech, zajedno sa svojom ženom Noeminom i sa svoja dva sina Malonom i Heleonom, odlučio je da napusti svoj grad. Dva puta se spominje ovaj grad ovdje na početku ove knjige, iz Vitlejema Judinog, koji bili su Efraćani, odlučili su da se presele iz svog grada, iz svoje zemlje. Zašto?
Zašto su odlučili da se presele? Da li ste zapazili? Bila je glad. Biblija nam na ovom mjestu ne kaže zašto je bila glad. I mi pretpostavljamo da su najmanje dva uzroka mogla postojati zašto je nastala glad. Prvi jeste da nije bilo kiše. Ako kiša nije padala godinu dana ili uzastopno nekoliko godina, ništa nije moglo da uspeva. I dovelo je narod i sve one koji su živjeli u to vrijeme do takvog stanja da nisu imali već šta da jedu. Vladala je glad. Nije bilo ničega na polju da se ubere, nije bilo pšenice, nije bilo kukuruza, nije bilo ničega što su mogli da proizvedu sa čime bi oni mogli da opstanu. Druga velika mogućnost jeste zbog čega je glad nastala, a i vi ćete se setiti da je Bog još jako davno čitavom izraelskom narodu pod vodstvom Mojsija rekao, u 5. Mojsijevo možete da čitate o tome u 28. poglavlju, 23. i 24. stih neću čitati sada, samo ću samo parafrazirati. Bog je rekao kada su izricali blagoslov i prokletstvo: ukoliko budete slušali, sećate se šta je Bog rekao, imat ćete svega, i kace će vaše biti pune, i žitnice će vaše biti pune, i imat ćete poroda, i dece ćete imati svega. Ali ako ne budete slušali, ako budete prekršili zavet koji ste imali sam, koji ste napravili sa mnom, šta će da se dogodi? Doći će glad, doći će suša. Kaže da će nebo iznad vas i zemlja ispod vas biti, tamo kaže, kao bakar. Biće toliko teško, ćete osjetiti, i pretpostavljamo da se upravo ovo, zbog greha u kome je izraelski narod često bio, ovom prilikom se nešto slično desilo. Tako da su ljudi u Vitlejemu Judinom patili zbog svoje neposlušnosti. Međutim, Elimeleh, koji je bio glava porodice, odlučio je nešto da uradi. Šta je on uradio? Odlučio je da napusti svoju zemlju i da ode u zemlju Moavsku. Da li znate ko su bili potomci, čiji potomci su bili Moavci? Sećate se najverovatnije. Moavci i Amonci su bili srodni narodi i dugo, dugo godina su uvek ratovali sa Izraelcima, a nastali su kao plod zlodela koje su uradile dve kćeri Lotove kada su napile svoga oca, dale su mu vino i učinile nemoralno delo nad svojim ocem. Obe od njih, od starije su nastali Moavci. Moav, njen prvi sin je bio Moav, nastali su potomci Moava, a Amonci su nastali od mlađe kćeri. I kroz čitavu istoriju možemo da čitamo da je moavski narod bio jako netrpeljiv prema izraelskom narodu. Sećate se kada su izašli iz Egipta i trebali su da prođu kroz zemlju Moavsku. Mojsije je poslao poslanike ispred sebe i rekao je: molim te, pusti me samo da prođem kroz tvoju zemlju. Međutim, car Moavski je rekao: nemoj da prolaziš, jer ću izaći na tebe sa mačem. Međutim, oni su ponovo poslali poruku i rekli su: nećemo svraćati ni na jednu stranu ni na drugu, proći ćemo samo putem, i ako treba da pijemo vode i hranu, mi ćemo sve to platiti. Međutim, car Moavski je rekao: nemoj, jer ću izaći na tebe sa mačem. I vidimo da su čitave istorije Moavci bili veliki neprijatelji izraelskog naroda. I da se vratimo našoj priči, Elimeleh odlučuje da svoju porodicu odvede u Moavsku zemlju. U zemlju nad narodom nad kojim je Bog izrekao prokletstvo. Vi se sećate, možete to čitati u Sudijama, 3. poglavlju od 15. do 30. stiha također. Car Egdon, Moavski car, je također isto uradio ponovo to izraelskom narodu kada su trebali da ulaze u obećanu zemlju. I Bog je izrekao prokletstvo nad Moavskim narodom i rekao je da niko od njih do 3. i 4. kolena ne može da uđe u svetinju. Nema dela sa izraelskim narodom. Međutim, Elimeleh odlučuje da svoju porodicu dovede u Moavsku zemlju. I hajde sada čitamo dalje šta zapisuje pisac. Čitamo 3. stih. Potom umre Elimeleh,
mužno je Minin, i ona osta sa dva sina svoja. Kao da pisac pišući ovu knjigu pravi gradaciju onoga što nije dobro. Nastala je glad, pa su se odselili tamo gdje možda nisu trebali. Pa je sad onaj koji je bio možda začetnik ove ideje da se ode u Moavsku zemlju, koji je bio zaštitnik i muž i otac i onaj koji je trebao da se brine o porodici, on je umro. I čitamo dalje. A oni se oženiše Moavkama. Jedno beše ime Orfa, a drugo je Ruta. I onda stajahu do 10 godina. Nakon što je Elimelek umro, dva sina Noeminina odlučili su ne možda da se vrate u judejsku zemlju i da tamo potraže sebi supruge, nego su odlučile da pronađu sebi supruge među Moavcima, nad kojima je bilo izrečeno prokletstvo, nad kojima sigurno neće biti Boži blagoslov. I onda ne čitamo, ali među redovima možda možemo da pročitamo. Kaže, ostadoše tu 10 godina. Mi ne znamo koliko su oni živjeli u braku. Oba sina. Međutim, ne nalazimo zapisano da su oni imali poroda. Ni jedan, ni drugi. Za svih tih 10 godina nijedan od njih nije dobio najveći blagoslov koji i u to vrijeme i u današnje vrijeme se smatra jeste deca, nasljedstvo. Nijedan od njih nije dobio od Boga blagoslov da je imao nasljednika. I onda 5. stih čitamo na kraju. Kaže, potom umreše obojica, Malon i Heleon, i žena ostade bez dva sina svoja i bez muža svojega. U našem narodu ponekad se kaže da nevolja nikad ne ide sama. Uvek nadogradnja na nešto. I kao da čitav ovaj početak u 5 stihova, vi možete osjetiti toliku tragediju u ovoj knjizi, ako se samo malo zamislite. Šta je sve Noemina morala da pretrpi samo u ovom kratkom periodu svog života. Međutim, sva sreća, ova knjiga ima dalje svoj nastavak. I čitamo dalje. Voljela bih dalje da pročitamo stihove koji zapravo pokazuju zašto je ova knjiga možda i zapisana i ostala u Bibliji. A to su stihovi koje je rekla Ruta. Ja ne bih žela da čitam te stihove, ali vi se sećate. Noemina je čula da je Bog pohodio svoj narod hlebom, da je Bog ponovo vratio blagoslov svoje zemlji, i ona je odlučila da se vrati. I u svoj toj boli ona je rekla svojim snajama, nemojte da idete sa mnom, ostanite ovdje u svom rodu, vratite se svome domu. Međutim, Orfa je odlučila da ode, ali Ruta je odlučila da ostane sa svojom. Ja bih voljela da čitam ove stihove. To su stihovi od 16. do 18. u prvom poglavlju. Ali Ruta reče, nemoj me nagovarati da te ostavim i od tebe otidem. Jer kuda god ti ideš, idem i ja, i gde se god ti nastaniš, nastanit ću se i ja. Tvoj je narod moj narod i tvoj je Bog moj Bog. Gde ti umreš, umreću i ja, i onda ću biti pogrebena. To neka mi učini Gospod i to neka mi doda. Smrt će me samo rastaviti s tobom. A ona kad vide da je tvrdo naumila ići s njom, prestaje odvraćati. Mi ne znamo, pisac nije zapisao zašto je Ruta odlučila. Ali sigurni smo da je Noemina, posle svog teškog iskustva koje je doživjela, bila svedok o jednom Bogu koji je moćniji. I da je Ruta uspjela da kroz život Noemine smogne snage i odluči da će poći sa njom u jedan tuđi narod, u jednu tuđu zemlju. I kada dalje čitamo, ja bih voljela da pročitamo početak, u stvari kraj 22. prvog poglavlja 22. stih.
Tako dođe natrag Noemina i s njom Ruta Moavka, snaha njezina, i vratiše se iz zemlje Moavske i dođeše u Vitlejem o početku ječmene žetve. Prvo poglavlje je započelo veoma loše, bila je glad. I pisac završava ovo poglavlje sa jednom radosnom vešću. Noemina je odlučila da se vrati Božjem narodu i odlučila je da se vrati u vreme žetve. Bog je dao ponovo blagoslov svom narodu. I ovdje započinje jedna nova celina. Druga glava, možemo da čitamo prvi stih, kaže ovako: Abijaše jedan čovjek, rod mužu Noemininu, čovjek bogat od porodice Elimelehove, kojemu ime bejaše Voz. Sam uvod, prvi stih, međutim, kao da nam pisac daje samo jednu informaciju jednom čovjeku, i kada se vraćamo nazad, čitajući drugi stih, primećujete, on piše sasvim o nečem drugom. I Ruta Moavka reče Noemini: da idem u polje i da pabirčim klasje za onim pred kim nađem milost. A ona reče: idi, kćeri moja. Možda bismo očekivali da ova priča ide drugačije. Na kraju krajeva, Noemina je ta koja je bila deo jevrejskog naroda, deo izraelskog naroda. Noemina je jako dobro poznavala okolnosti u Vitlejemu. Jako dobro je poznavala narod gdje je živjela. I možda bismo mislili da bi Noemina trebala da napravi neki korak sad kada je došla nazad. Međutim, šta vidimo? Ko je preuzeo inicijativu? Ruta je rekla: da idem ja i da pabirčim negdje na njivi, da nabavim hranu za nas, da možemo da preživimo. I Noemina joj kaže: idi. I ne bih žela da čitamo dalje stihove, možda ćemo samo ispričati. Mi bismo rekli: kakva slučajnost, Ruta baš dolazi na njivu koja je pripadala kome? Vozu. Mi koji vjerujemo u Božje proviđenje i u Božje vodstvo, znamo da ovo nije bilo slučajnost. Ruta dolazi i ubrzo nakon što je ona došla, dolazi i Voz, i dok je nadgledao šta se događa na njivi, primetio je da tu postoji neko novi koji nije bio deo grupe koja je radila na njivi, i odmah je pitao poslovođu: ko je ona mladica? I sigurni smo da u to vrijeme poslovođa je bio taj koji je nadgledao radnike, ali također i on je bio osoba koju su oni koji su dolazili da pabirče trebali da kontaktiraju, da pitaju da li im dozvoljava da pabirče na njivi. I onda kaže, vidimo da je ovaj sluga, poslovođa, jako dobro znao, imao je sve podatke o Ruti. On je rekao: to je snaha Noeminina koja se vratila, Moavka, koja se vratila sa njom iz Moavske zemlje. I ja pretpostavljam, a i vi znate, čitajući Bibliju, da najverovatnije Ruta nije baš bila najbolje prihvaćena tu na njivi, među izraelskim narodom. Nisu možda bili najsrećniji što su je vidjeli, jer ona je pripadala jednom idolopokloničkom narodu. I vi znate da su Izraelici imali, posebno u kasnijem periodu, u Novom Zavetu, mnogo više je to bilo izraženo, nisu voljeli paganske narode koji su živjeli oko njih. Međutim, šta Voz kaže? Voz naređuje svim svojim radnicima da niko je ne dira. I onda je prišao Ruti i rekao joj je: nemoj ići na drugu njivu. Drži se uvek mojih devojaka. Kada ožedniš, idi do sudova i napij se vode. Ja sam zapovedio svojim momcima da niko ne dira u tebe. Tada Ruta pade ničice, pokloni se do zemlje i reče: kako nađoh milost pred tobom da me pogledaš kada sam ja tuđinka. I stihovi koje bih željela da zajedno pročitam jesu 11. i 12. stih, nam kažu sljedeće: a Voz odgovori i reče joj: čuo sam ja sve što si ti činila sve krvi svojoj po smrti muža svojega. I kako si ostavila oca svojega i mater svoju i postojbinu svoju, pa si došla ka narodu kojega nisi znala pre.
Gospoda ti plati za delo tvoje i da ti plata bude potpuna od Gospoda Boga Izraeljevog kada si došla da se pod krilima njegovim skloniš. I ako čitate dalje, primetit ćete opet još jedan lepši stepen. Nakon što su radili, voz je pozvao Rutu da dođe, da kad bude vreme obroka, da dođe, da zajedno sa njima ima ručak. I pretpostavljam da možda biste i vi voleli kada biste mogli još više opisa da imate šta se zapravo dešavalo u čitavoj ovoj priči. Međutim, mislim da imamo dovoljno podataka da zaključimo da je vest, kaže nam ovde prethodni stihovi su nam rekli, kaže čitav grad je uzavro kada su čuli da se Noemina vratila i to vratila sa snajom koja je bila iz Moava. Ruta je ovde radila, kaže nam, od jutra do večera. Tek je samo malo bila kod kuće da se okrepi i vratila bi se nazad. I do kasno uveče bi radila. Došla je sretna svojoj svekrvi kući i ispričala je šta se sve dogodilo. Međutim, kada je Noemina čula kod koga je radila na njivi, ona je rekla, a, voz je jedan od naših rođaka. Ti gledaj, kaže, i drži se uvek njegovih devojaka, idi samo tamo gde će oni raditi. I tu se završava opis, 23. stih u drugom poglavlju, kaže nam, i tako se držaše devojaka vozovih, pabirčeći dokle se ne svrši žetva ječmena i žetva pšenična i življaše Ruta kod svekrve svoje. Rekli bismo, toliko puno blagoslova je dobila Ruta, a također i Noemina. I možda da se priča ovde i završila, bili bismo srećni jer je priča sa lepšim krajem. Međutim, cilj ove priče nije samo to. Ja bih voljela da odemo do kraja ove priče i da vidimo šta je bio glavni point pisanja ove knjige. Ako dalje čitamo treće poglavlje, prvi stih, možemo da primetimo da sada Noemina uzima inicijativu u svoje ruke. Noemina je svesna da je ona već stara i da Ruta, živeći pored nje, neće dugo moći opstati, morat će puno da radi, morat će da se brine o njoj kada ostari. I Noemina odlučuje, čitamo u prvom stihu, treće poglavlje, prvi stih. Potom reče joj Noemina, svekrva njezina, kćeri moja, ne treba li da ti potražim počinka da ti bude dobro? Noemina je odlučila da ne želi da iskoristi dobrotu Rutinu za sebe. Nije mislila samo na sebe, nego je bila svesna da će život proći i da je dobro da razmišlja o Rutinoj budućnosti. I tada primećujemo da je ona uzela inicijativu u svoje ruke. Noemina je napravila jedan plan i rekla je Ruti, hajde, pripremi se i odi večeras na gumno, tu i tu, voz će biti tamo. Pretpostavljamo da su oni imali neko završetak žetve i da su to proslavljali na neki način, da su imali radost zbog bogate žetve koje je Bog dao im. I onda je Noemina dala instrukcije Ruti, sačekaj dok on završi, jer on kaže nam stih da je vršio na gumnu, da je žeo pšenicu, sačekaj dok on bude legao i gledaj mesto, jer tu je bilo i drugih ljudi koji su radili, tačno pogledaj mesto gde je voz i ona joj je tačno dala instrukcije što da uradi. I mi čitamo da kada je pala noć i kada je voz otišao na počinak, da je Ruta došla, podigla pokrivač sa njegovih nogu, voz najverovatnije pretpostavljamo da se možda i uplašio i pitao je šta želiš da ti učinim, zašto si došla. I onda je Ruta rekla, iznela svoju molbu da on postane zaštitnik njihove porodice. Međutim, tu je nastao jedan problem, vi jako dobro znate, i on je rekao, ostani tu do jutra, ali pre nego što čovek bude raspoznavao čoveka, idi svoje kući, znate da je pripremio bogatu korpu koja je mogla da ponese svoje svekrvi. I volela bih sada da čitamo četvrto poglavlje,
da zapazimo šta se zapravo dalje događalo. I voz izide na vrata gradska sljedećeg dana i sede onde. I gle naiđe čovjek onaj osvetnik za kojega voz govoraše. I reče mu voz, hodi ovamo i sedi ovde. A on dođe i sede. Potom uze voz 10 ljudi između starešina gradskih i reče, posedajte ovde i posedaše. Tada reče onomu osvetniku, njivu koja je bila brata našega Elimeleha, prodala je Noemina, koja se vratila iz zemlje Moavske. Zato rekoh da javim tebi i kažem ti, uzmi njivu pred onima što sede ovde i pred starešinama naroda mojega. Ako ćeš otkupiti, otkupi, jer osim tebe nema drugoga koji bi otkupio, a posle tebe idem ja. A on reče, ja ću otkupiti. Međutim, voz dalje nastavlja. A voz reče, u koji dan uzmeš njivu iz ruke Noeminije, ne treba da uzmeš i Rutu Moavku, ženu umrloga, da podigneš ime umrlome u nasljedstvu njegovu. Tada reče ovaj osvetnik, ne mogu otkupiti da ne razaspem svojega nasljedstva. Otkupiti, što bi trebalo da ja otkupim, jer ja ne mogu otkupiti. A bijahu od starine običaj u Izraelju, otkupljivanju i promenjivanju, da bi svaka stvar bila tvrda, da jedan izuje obuću svojemu i da drugomu, i to bi jaše svedočba u Izraelju. Kad dakle ovaj osvetnik reče vozu, uzmi ti izuj obuću svoju, a voz reče starešinama i svemu narodu. Vi ste svedoci danas da sam otkupio iz ruke Noeminine što je god bilo Elimelehovo i što je god bilo Helenovo i Malanovo. I da sam uzeo za ženu Rutu Moavku, ženu Malanovu, da podignem ime umrlome u nasljedstvu njegovo, da ne bi poginulo ime umrlome među braćom njegovom i u mestu njegovu, vi ste svedoci danas. I sav narod koji bijaše na vratima gradskim i starešine rekoše, svedoci smo, da gospoda, da žena koja dolazi u dom tvoj bude kao Rahilja i Lija, koje obe sazidaše dom Izraeljev, bogati se u Efrati i proslavi ime svoje u Vitlemu. Jedan predivan završetak priče i možemo vidjeti da je za sve ono što je Noemina pretrpela i pretpostavljamo, iako nije ni zapisano u knjizi o Ruti, sve ono što je i Ruta pretrpela kada je došla u novu kulturu, u novi narod, nove običaje, da je Bog obilno blagoslovio i Rutu i Noeminu. Međutim, ova priča se ne završava ovdje. Postoji jedan ključni moment na kraju knjige koji, pretpostavljam da se sećate, jeste da je Bog nagradio i Rutu i Noeminu još obilnije. I kaže nam stih 13. I tako uze voz Rutu i bi mu žena i on leže s njom i gospod joj dadete za trudne i rodi sina. I rekoše žene Noemini, da je blagosloven gospod koji te nije ostavio danas bez osvetnika da se ime tvoje slavi u Izraelju. I on će utešiti dušu i bit će potpora starosti tvojoj, jer ga rodi snaha tvoja koja te ljubi i koja ti je bolja nego 7 sinova. I uze Noemina dete i metnu ga na krilo svoje i beše mu dadilja. I susede nadjeniše mu ime govoreći, rodi se sin Noeminin i prozvaše ga Ovid. On bi otac Jeseja, oca Davidova. A ovo je pleme Faresovo, Fares rodi Esruma, Esrum rodi Arama, Aram rodi Aminadava, Aminadav rodi Nasona, Nason rodi Salmona, Salmon rodi Voza, a Voz rodi Ovida, a Ovid rodi Jeseja, a Jesej rodi Davida. Međutim, ovo nije jedino mjesto gdje je Rutino ime još zapisano. Da li se sjećate gdje je još Rutino ime zapisano? Tako je. Rutino ime je zapisano još na jednom mjestu, a to je u Mateju 1. Poglavlju. Rutino ime kao jedno od retkih imena zapisano je u 1. Poglavlju. Ja bih voljela da pročitam
peti stih, a Salmon rodi voza sa ravom, a voz rodi Ovida sa Rutom, a Ovid rodi Jeseja. Da li znate o čemu govori prvo poglavlje Matejevog evanđelja? To je Isusov rodoslov. Ruta je kao žena koja je pripadala idolopokloničkom narodu dospela u rodoslov Isusa Hrista. Ruta je bila pra baka Isusa Hrista i upravo zbog karaktera koje je imala i upravo zbog odluke koje je donela da napusti svoj narod, da napusti svoje običaje, da napusti ono što možemo da kažemo nad čime je bilo prokletstvo, Bog je odlučio da kroz njeno potomstvo dođe jednoga dana spasitelj, Mesija na ovaj svet. I možemo da kažemo, voz koji je bio inicijator i koji od samog početka ove priče bio taj koji je želeo dobro Ruti, možemo reći da je izabrao blagoslov. Koliki veliki blagoslov je voz dobio samim tim što je bio pradeda, također pradeda Isusa Hrista. I pošto se ova priča završava lepim krajem, možemo reći, možda je naslov koji sam ja dala ovoj mojoj propovedi propuštena prilika i nije baš dobar, malo je promašen naslov. Međutim, jednu bitnu stvar bih želela da naglasim, koju ste najverovatnije vi već primetili. Ko je bila osoba koja je propustila da u ovoj priči zauzme mesto koje je bilo poklonjeno? Sećate se, u trećem poglavlju čitali smo o čoveku čije ime zapravo i nije zapisano, koji je bio samo prva osoba na listi, koji je bio blagosloven da bude osvetnik, zaštitnik Rute. I kada je voz došao, sećate se toga jutra, i rekao: ti si prvi koji imaš pravo da otkupiš sve njive i sve ono što je bilo tvoga brata i tvoga strica i tvoje rodbine i Noemine, ti si prvi taj koji možeš to da uradiš. Šta je on rekao? O da, hoću da otkupim. Hoću. Kaže nam ovdje stih, hoću, otkupit ću. Međutim, kad mu u petom stihu čitamo, kad mu je on rekao, a u taj dan kada uzmeš sve imanje koje su oni imali, otkupiš, treba da uzmeš i Rutu. Šta je on rekao? Ne mogu, da ne bih rasuo svoje nasljedstvo. Mi ne znamo tačno zbog čega je on. Biblijski skolari još uvijek nemaju tačnu definiciju zbog čega. Neki pretpostavljaju da je možda bio oženjen, pa zbog toga nije želeo da uzima jednu ženu, još drugu ženu. Međutim, većina njih misli da je on, smatrajući da bi ako uzme Rutu, svoje imanje koje je već imao protraćio na njeno nasljedstvo i podelio sa decom Rutinom, on je odlučio da vozu prepusti tu priliku da bude osvetnik. I vi vidite, imate dve osobe koje su izabrale priliku. Jedna koja je propustila da bude pradeda Isusa Hrista, iz čije bi loze došao spasitelj ovoga sveta, i osoba druga čije ime je zapisano ovdje, voz, koji je odlučio da prihvati izazov, da prihvati Rutu i Noeminu onakve kakve su bile, bez ičega su došle i vratile se, i da jednog dana ima blagoslov da danas mi čitamo o njemu u Svetom pismu, i da njegovo iskustvo i da njegov izbor bude blagoslov nama. I moja želja zato, draga braće i sestre, na kraju ove propovedi, da puno puta u životu ćete vi imati izbor pred vama. Biće to ponekad dobar izbor, ponekad neće biti. Ponekad će biti dobra prilika, ponekad ne. Ali ja vjerujem da, kao što smo i pevali u ovim pesmama, sve dok budemo blizu Isusa Hrista i dok budemo svakog dana čeznuli sa tom bliskom zajednicom s njim, kroz Duha Svetoga Bog će nas voditi da uvijek pravimo dobar izbor. Da uvijek budemo na dobroj strani
i da blagoslov koji dobijamo, koji je Bog rekao da će nam uvek dati, da će to biti nad nama. Neka Gospod pomogne da budemo uvek na njegovoj strani i da blagoslovi kroz nas mogu da idu drugima. Amen.